jedan divan videoklip koji ću sada gledaocima pustiti. Ti ćeš nama da kažeš o čemu se zapravo radi. Numera je Božure, mili cvete crveni. Ja sam, kada sam je postavila, kada smo završili, uradili taj spot, ja sam napisala, ja znam da ovo neće imati milionske preglede, ali ono što je mnogo bitnije, niti nam je to bio cilj, da ovo je jedna vam vremenska pesma. To baš hoću da kažem. Tako, evo i Zoki me razume i naš mladi Aljoša, zato što postoje instant varijante i nešto što ostaje. Inače, ova pesma ima tu neku svoju istoriju gde smo Dejan Aksić, inače autor ove pesme, on je uradio i muziku i tekst i aranžman. Mi smo bili u žiriju Zvezde Kosova pre nekoliko godina i nagrada je bila za pobednika u Gršanici se dešavalo takmičenje. Pobedila je Miljana, jedna divna devojčica, sada već devojka, i nagrada je bila pesma koju je 99. uradio Dejan Aksić. Izvuku iz te fioke koju si ti malo pre spominjala i za ružu rumenu. Čamila je, što kažu. Čamila je i ta nagrada nema ništa lepše po meni kao pevaču nego dobiti divnu pesmu kao nagradu. I to se desilo pre dosta godina, a onda kako smo mi krstarili Kosovo, on se rekla, Bože, da ja ne bih ovo volila da otpevam, i tako se dogodilo to. A potom on je rekao, jo, divno, baš lepo, i želim, i ta pesma treba da ima ono više verzije, što bi se reklo, kao vetar u leđa. I onda sam zahvalna i Danijelu Đokoviću, koji je inače naš kolega, pevač, koji je snimio taj spot. Snimali smo u Porti manastira Gračanica na Gazimestanu i zaista sam sigurna da je to pesma za sva vremena. Fantastični su kadrovi. A ja toliko tako emotivno luda kao blizanac u horoskopu, baš sam srećna što ću danas otpevati s ovim divnim orkestrom, a znam i sa našim divnim tamburašima uskoro, je li tako? I to ćemo, dao Bog, sprovesti u delo, zato što kada je nešto lepo, to treba da živi na razne načine, što bi se rekla. Ja rekoh, iznenadila si me, a zapravo nisi. Znaš, ti to jako dobro. Pogledala si me onako kao šta sad. Htela dok reći da dugo nisi. Zašto? Vratit ću te u 2006. godinu, kada je Zorana Pavić, moja gošća, uradila album Made in Serbia sa izvornim pesmama u pop aranžmanima. Tako da, da. Nije to ništa čudno, zato što mislim da je toliko važno, ti koreni su nam jako bitni. I kao što je bitna porodica, tako da ta pripadnost je na najlepši način, kako bih rekla, pripadnost da se prikaže kroz muziku, to je ljubav. I to onda nema svojih, kako bih rekla. To je jako lepo što radite i to je deo nas. Pa to je deo. I tako ostajemo zauvek, što bi rekli. I kao narod, i kultura naša, i tradicija. Upravo tako. A onda, Zoki, evo, ne znam, složit ćeš se, moj prijatelj je rekao, zato što su ovo samo pozitivne emocije. Nije geografija nešto što nas čini, nego duša naša. Tako da je i to Kosovo. To nije geografija, nego naša duša. I zato sve te divne pesme koje su nastale i koje na neki način Kosovo na najlepši mogući način promovišu, da tako kažem, to je ljubav i to onda nema prepreka. Božur cveta vekovima, da se opet vrati, mene čeka, ali samo daleko, ali znam, ja sam daleko. Božure, mili cvete crveni, samo mi ne uveni,
Đurđevdan. Ti čekaj me da ja opet budem kraj tebe. Božure, mili cvete crveni, Đurđevdan, ti čekaj me da ja opet budem kraj tebe. Mesto mene zalivao, koga si svojim laticama skrivao. Znam da to nisam ja, samo znam da to nisam ja. Božure, mili cvete crveni, Đurđevdan, ti čekaj me da ja opet budem kraj tebe. Požure, mili cvete crveni, molim se, samo mi ne uveni. Za Đurđevdan,